dok se Srbija bori da dođe do vazduha i pliva u sopstvenim fekalijama, Ana Brnabić i ekipa gore na Dedinju se brčka u svojim bazenima. Ovo što gori iznad Užica, to je 12 godina truleži i smrada vladavine Aleksandra Vučića i na Užicu je jednostavan izbor da 2. juna nastavi da živi i da joj se deca nastave da dave u ovom otrovu, smradu i truleži u kojoj žive. Pozivam sve ljude, ne samo Užicu, da 2. juna ustanu i da konačno smenimo u zločinačku vlast, a da ovi koji nam pričaju da ovo sve što udišete danas, ovo što sve što Srbija diše, sve što pijemo i sve što živimo je normalno, moraju kad tad odgovaraju. U ovoj zemlji neće biti bolje dok neko ne bude robijao za ovo što je rađeno zadnjih 12 godina i trudit ću se da god budem bio bilo gde, da li bio poslanik ili ekolog ili aktivista, da se konačno desi da oni koji su nas doveli do ovde moraju da odgovaraju sve po zakonima ove zemlje za sve što je rađeno. Ovo što se dešava više nema veze čak ni sa politikom, ovo ima veze sa zdravom pameću. Ovde kriterijum više nije život nego smrt na kojoj se bogate ova ekipa s Dedinja okružena Aleksandrom Vučićem,